Hrvatski dragovoljac Rijeka 2-1 na kraju Gorane, razočaravajući rezultat, a tjedan je puno obećavao, ali na kraju ipak bodovi su ostali u Kranjčevićevoj. Pa sramota, nema više ništa reći od toga, jednostavno nakon, rekao bih, i dovoljno vremena odmora i 4 dana i pustih upozoravanja i svega da na ovakaj način se predstavimo, a znamo šta nam bodovi nose u borbi za titulu, onda stvarno sam bez komentara i apsolutno razočaran i sramota, eto, ništa drugo. Ima li uopće ikakvog smisla analizirati, s obzirom da i sami ste rekli ništa nije funkcioniralo danas? Ma nema smisla, jednostavno, neshvatljivo je da ekipa koja pretendira borbu za vrh, da ovako danas se pojavi, to je nemoguće, tako da možemo samo se ispričati svima. I kažem, eto, nema više riječi. Hvala.